rekao, ide sam se. Ide dobro, miriše lepo. Miriše. Hoće li to skoro? Strpi se. Dan je lep. Toplo. Šuma oko nas, jezero. A pun park. Kampuju ljudi. Pa da, kampuju zato što je praznik. I mi spavamo ovde. Da. Da. Spavamo. Kako se čuje ovaj ćelo? Što su ćelapije? Šta ti kažeš da to su ćelapije? Vrućko. Vrućko, a? Da. Da, vrućko. Pored ove skare tvoje. Izgore smo, ej. Da, da. Sad ide Mića da se oladi s jedno ladno pivo. Neće samo Mića. No to će i gazdarica. Jeste. Mora. Ovo je moj meda roštilja. A to je ovaj neki, ovaj naš ovde 1. maj. Zakasnili malo, ali dobro. Pa, ali nikad nije kasno. Što je ovo dobro, ej, jao. Još samo to ono. Još samo kobaje i završili smo sečenje. Što su dobre, ej, kusici. Tih ovako lagani. Sve je zauzeto. Sve je zauzeto, puno. A kad vam bude pokazali našu sobu, kako smo mi, to je iznenađenje za kraj. Ovde Mića sluša muzikicu, pije pivce, a frižider pored njega obavezno. Čekaj, tu za mene ladno dostaje. Oh, vidim da li ima radnu temperaturu. Ponašti je. I jao, slušaj. Ajde, sunce, sedaj. Slušaj pesmu. Sve sorte pomalo me dobro. Domaći, ponaški. Ponaški. Kao u selo da su i imamo i domaći pinđur. Yes. Taze, gan. Klinč. Čekaj, moram da mu dam dva ključa. Moram da izbije dva ključa. Rešim ovako. Prvi ključ. Kad je ceo život pijem. Po kipelu kafu. Kipelu kafu. Jeste. Eta. Evo sunce, jedna za tebe, jedna za mene. Čekaj da imam, aha, ja ovu veću. E, sad ćemo ovde u drugo odjelenje. U drugo odjelenje. Kafica. Ti si doveo ženu u ovu planinu. Jeste. Crvena krvna zrnca ovde. Jeste, da se poboljšaju crvena krvna zrnca malo. Da. U prirodu, na čist vazduh. Čekaj ja tebe malo. Čekaj malo, ajde. Ajde. Pa čekaj, ne možeš. Neću. A? Dobro, ajde. Kad ti je zanimljivo toliko. Neću više. Šta neću? Hoće se klackaš? Neću. Ti si seo napred, zato. Nije bre, ozno. Jeste. Nije, nazad. Uši se dole. Nazad sam. Ne, pa uši se do, eto. No. Čekaj, aj sad pomogni mi. Odgurni se, vidi ga, neće namrdu. A šta hoći da se odgurni se, da me odgurneš jako. E.
Što je klizalo? Čekaj polako. Pa ja mogu ovdje... Radi? 50 centi je minimum. Minut? Da. To ti je za lokalno. Ajde, pozovi me. Ajde, idemo što imamo. Joj, to ima. Gdje je? Eno je. Ja, kukuricka, eno je. Gdje je? A, eno je na kameru. Da, da, vidi, vidi, vidi. A, dve, evo je ovdje. Gdje je druga? Evo. Ja, gled. Neka, hvala. Ajmo. Baš lepo. Sve imaš. Stignemo do naše kampa, tamo me čekaju domaće spremljene juče medine oblande Aurorine. Oh. Pa to ovdje nema, to je ovdje specijalitet, brojiću. Aj mi taj rana sunce, vidiš mi kao neći. U školu, kaže, izgrbio si mi se. Evo ti. Gle, vidi. Ej, vidiš da rana sveći u tebe. Al vidiš sunce, vidiš da rana sveći u tebe. Pa nisam, pa ja sam kupio za mene, nego ti si uzela za veći ranac od tebe. Zove me. Zove Katie. Hoću da ti pokažem kako ovo gleda. Sad ću da ti demonstriram. Čekaj da vidim. Čekaj ja tebe da pokažem. Da legnemo malo. Malo da dremnemo. Malo da dremnemo. Je. Dosta smo šetali. Yes, poslijemo opet. Yes. Laku noć. Laku noć.